Novosadski sajam u 2023. godini, u kojoj obeležava vek postojanja, organizovao je 18. međunarodni sajam obrazovanja putokazi u hali Master. Osnovna škola Kralj Aleksandar I u Požarevcu na sajmu obrazovanja dobila je zlatnu plaketu za kvalitet rada. Priznanje su dobile još 4 požarevačke škole. Moram da kažem da smo izuzetno ponosni svi skupo u školi. Evo, nekako smo juče se radovali toj nagradi. Značila nam je puno. Prosto toliko puno truda i rada je uloženo i lepo je kada se dobije na kraju i neka pohvala, odnosno nagrada, da ne ostane neprimećeno. Izuzetno nam je svima, kažem, značajno i ovo je veliki podstrek da nastavimo ovako dobro da radimo, da postižemo dobre rezultate. I moram da kažem da je juče grad Požarevac definitivno bio najviše nagrađen od strane Novosadskog na sajmu obrazovanja, na Novosadskom sajmu, i bilo je lepo biti Požarevljanin juče u Novom Sadu. Ceger ističe da ni jednu školu ne doživljavaju kao konkurenciju, jer su svi na istom zadatku sa istim ciljem. Deca su nam svima primarni cilj i primarni zadatak i jednostavno smo jedni drugima podstrek. Čestitam i svim kolegama koje su juče dobile nagrade, i mogu da kažem da je to škola, pre svega naša Požarevačka gimnazija, Politehnička, zatim škola Sveti Sava, Dositej Obradović i naravno mi, nas 5 škola je juče dobio takvu prestižnu nagradu. To znači da smo svi skupa pre svega dobro radili, timski smo radili i zato su i takve nagrade stigle na kraju ovako prestižne, da se svi skupa tome radujemo. Ova priznanja služe na časti školskoj upravi u Požarevcu. Inače, sajam obrazovanja je pre svega namenjen učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola, okuplja institucije koje predstavljaju više od 500 obrazovnih profila, odnosno daje sveobuhvatnu ponudu srednjeg, višeg i visokog školstva u našoj zemlji, upotpunjenu ponudom srednjih škola i fakulteta u inostranstvu.